Kupila sam 3 kg svinjskih butkica koje sam dobro oprala i stavit ću ih u šerpu. Prelit ću butkice sa hladnom vodom. I ostavit ću butkice da odstoje ovako sat vremena u hladnoj vodi. I nakon sat vremena stajanja prosuću ovu vodu i naliću čistu hladnu vodu. Sada ću dodati začine. Dodat ću jednu veću glavicu crnog luka. Dodat ću jednu supenu kašiku bibera u zrnu, 2 supene kašike soli i dodat ću 4 lovorova lista. Šerpu stavljam na šporet, poklopit ću šerpu, uključujem šporet i od momenta kada voda proključa, kuvaću dok meso ne krene da se odvaja od kostiju. To je negde oko 3 sata kuvanja. I evo posle 3 sata butkice su kuvane i sada ću ih izvaditi na tanjir da se hlade. Meso se ohladilo i sada ću ga odvojiti od koske. I ovako ćemo ga usitniti. I evo meso sam odvojila od kostiju i sada ću ga ovako usitniti i stavljati u činiju. Kožu koja je ostala od kolenice takođe usitnite. Usitnila sam meso i kožuru i sada ću dodati jednu glavicu belog luka, a vi dodajte po ukusu. Dodat ću soli, so dodajte po ukusu, ja ću pola kašičice. Bibera isto po ukusu, ja ću dodati pola kašičice. I iseckat ću 3 kisela krastavca sitno. Dodajem seckani kiseli krastavac. Dodat ću i 4 male kutlače buljona gde smo kuvali butkice. Buljon nemojte bacati, možete ga zalediti u kalupe za led i koristiti za razna jela. I sad ću sve lepo promešati. Sve sam ovo lepo promešala i sada mi treba jedan kalup. Sad mi treba folija koju sam presavila nekoliko puta da bude deblja. I stavit ćemo ovako u kalup. Sad ću meso preručiti u kalup. Zatvorit ću sa folijom i ovako lepo pritisnete. I ovako pripremljeno odnosim u frižider da odstoji preko noći. I evo naša kobasica je ostojala preko noći u frižideru i sad ćemo izvaditi iz kalupa.
I evo pogledajte kako izgleda naša salama. Prelepog je ukusa i videli ste kako se jednostavno pravi. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Ovdje imam jednu svežu svinjsku butkicu i pripremit ću je za kuvanje. Dodat ću neophodne sastojke, dodat ću jednu glavicu crnog luka, 2 šargarepe, 3 lista lovora, 1 supena kašika soli i 1 supenu kašiku bibera u zrnu. Treba će mi 1 flaša piva. U šerpu sipam pivo. I dodajem vodu da prekrije meso. Šerpu stavljam na šporet, uključujem ringlu i od momenta kada voda proključa kuvaću 2 sata. Butkici je ostalo još malo da se kuva i taman ću za to vreme iseckati 1 crni luk. Iseckat ću i 4 čena belog luka. Iseckala sam crni i beli luk, a u tiganj ću istopiti 2 supene kašike domaće svinjske masti. Mast se ugrejala i dodat ću crni i beli luk i propržit ću. Dok se luk prži, iseckat ću 200 g slanine. Dodajem seckanu slaninicu i nju ću propržiti. Zatim ću dodati kilogram kiselog kupusa ribanca. Sve ću ovo promešati i pržiti. Začinit ću kupus, dodat ću pola kašičice bibera. Dodat ću kašičicu suvog organskog začina i 2 kašičice crvene slatke mlevene paprike. Sve ću ovo promešati i pržiti na nižoj temperaturi 30 minuta. Uz mešanje. Dok se kupus prži, pripremit ću marinadu za butkicu. Za to mi je potrebno 1 supena kašika soja sosa, 1 supena kašika senfa i 1 kašika meda. I sve ću ovo promešati. Propržen kupus prebacit ću u vatrostalnu činiju. I kupus rasporedite ovako po činiji. Butkicu stavljam na kupus i premazat ću je sa marinadom. Rernu uključite na 220 stepeni da se zagreje. I ovako pripremljen kiseo kupus i butkicu nosim u rernu na 220 stepeni 30 minuta. I evo kiseli kupus sa butkicom je gotov i sada ćemo ga poslušiti. Kiseo kupus pripremljen na ovakav način je izuzetno ukusan. A sada ćemo vidjeti kako izgleda butkica. Butkica pripremljena na ovakav način je izuzetno ukusna, a vi morate pripremiti da probate i da se uverite. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!